U redove crveno-belih stiglo još jedno pojačanje, golman Damir Kahirman. Doputovao je direktno na pripreme u Sloveniju. Kahirman je istakao da je kruna karijere zaigrati u Zvezdi, pa se on veoma lako dogovorio sa crveno-belima da pojača njihov tim. Konkurencija na golu Crvene zvezde sada je velika i trener Latović sada sigurno neće imati lak zadatak da odredi ko će i kada među stative. I kruna karijere dođeš u Crvenu zvezdu, to je moj stav, moje mišljenje, tako da nije mi trebalo mnogo vremena da se dogovorim, samo je bilo neki par stvari koje smo trebali da rešimo, a rešili smo vrlo brzo i dogovor je, kao što vidite, vrlo brzo došao. Prvo tima Crvene zvezde Goran Gogić zadovoljan je uslovima koji njegov tim ima u Sloveniji. Odličan ambijent za trening pomoći će crveno-belima da naprave odličan temelj za narednu sezonu. Sjajni uslovi za treniranje, hrana odlična, znači svi uslovi koji nam trebaju da napravimo dobre pripreme, koji će nam biti dobar uvod za početak sezone. Napustilo je dosta promotivaca klub, sigurno došli su i nekoliko novih igrača, sigurno da će u narednom periodu stići još neki broj pojačanja, tu su i mladi igrači iz omladinskog pogona i neki koji su bili na pozajmicama, ne sumnjam da će i stručni štab i klub napraviti sigurno dobru ekipu koja će biti konkurentna i jurišati na titulu. Zvezda će tokom prvog dela priprema odigrati dve prijateljske utakmice. Ona će od 16. do 20. jula boraviti u Belgiji, gde će također odigrati dve konkretne utakmice, a potom će se 22. jula vratiti u Sloveniju na 9 dana.